In the darkness of the forest, Shere Khan's on the prowl. Mowgli stops to listen as he hears a mighty growl. In the Jungle Book, it's in the Jungle Book. In the Jungle Book, it's in the Jungle Book. Bagheera and Baloo are at the makeup side. In the Jungle Book, it's in the Jungle Book. In the Jungle Book, it's in the Jungle Book. Krewna bracia. Au! Baš tebe tražim. Shere Khane, tu si. Baš sam ti čistio jazbinu. Misliš, jeo si moje ostatke? Imali smo dogovor, sećaš se? Rekao si da mogu... Tako je, ali sam također rekao da ćeš jednoga dana morati da mi vratiš uslugu. Taj dan je došao. Čuo sam da Mowgli planira da poseti svoju porodicu. Misliš vukove koji su ga odgajili? Upravo tako. A kada bude stigao, otkriće da su mu mali brat i sestra nestali. Naravno, krenut će da ih traži. Ali kako su nestali? Tu nastupaš ti. Idem sada. Jedva čekam da ponovo vidim svoju porodicu. Znaš, dugo već nisam video vukove. Hej, imam ideju. Zašto ne pođeš sa mnom? Bilo bi mi zadovoljstvo, Mowgli. Super. A ti, Balu? Balu? Šta? O da, naravno, vrlo rado. Idite vi, ja ću vas stići. Spremni ili ne? Evo me! Vidim te! Tabaki! Uplašio si me! Šta ti hoćeš? Mogu li da se pridružim zabavi sa mojim omiljenim vučijim mladuncima? To nije fair. Niko nikada neće da se igra sa mnom. Pa dobro onda. Možeš da se igraš sa nama. Super, vi se krijte, a ja ću da vas nađem. Ovamo, šuplje drvo. Dolazim da vas uhvatim. Bala, Lali, jeste li tamo? Juhu, gde ste? Lali, Bala. Gde bi mogli biti ti vuči mladunci? Mislim da su ovde. O da, jako smešno. Sada sam ja na redu. Možete da tražite mene. Još samo malo. Da, još malo stižemo. Ali šta je sa Baloom? Mowgli, u pravi čas. Bala i Lali su nestali. O ne! Jednog časa su bili tu, a sljedećeg su nestali. Siguran sam da nisu daleko. Gde je Daruka? On odmah može da im uđe u trag. Znam, ali otišao je u lov. Ne brini, Rakša, Bagheera također dobro traga. Ti upozori Daruku, a mi odmah idemo po mladunce. Hajdemo! Gde god da idu vuči i mladunci, čoveči i mladunac je za njima. Siguran sam da će da ih prati, a onda će biti... moj. Imam te! Imam te! Dovoljno je bilo žmurke. Hajde da igramo nečeg drugog. Dobro. Možemo li... Jure! Da,
Daruka! Daruka! Rakša! Šta je bilo? Bala i Lali. Nestali su. Šta? Mladunci. I još nešto. Nepogrešivi miris šakala. Tabaki. Uj, ovom blato je gnjecavo. Gde sada idemo, tabaki? Neću vam reći. To je iznenađenje. Hajde, pobuda! Sklonite se odatle, upropastit ćete trag. Htelog da kažem, pokvasit ćete se, pa možete da se prehladite. Dosta smo se igrali u džungli, hoćemo da idemo kući. O, dobro, nema problema, pratite me. Zar nije drugim putem, tabaki? Ne, ne, ja znam prečicu. Ne brinite, stići ćemo za tren oka. Čudno. Kao da žele da ih pratimo. Ali zašto bi tabaki uopšte doveo mladunce ovde? Ne znam. Osim ako to nema veze sa njegovim drugom. Širkanom. Umorna sam i gladna. Naravno da jesi. Zato ćemo ovde da zastanemo. U pećini ima hrane i vode. Tragovi prestaju ovde. Sigurno su ušli u vodu. Ne, čekaj. Prešli su preko. Blizu su. A isto i Širkanova jazbina. Tabaki je odveo mladunce do Širkana. Znao je da ću ih ja pratiti. Njegov plan je uspeo. I to suviše dobro. Nije još. Ne zna kada ću ja da dođem po njih. I ne zna da si i ti sa mnom. Napred. Poslušajte, tabakija. U pećinu. Pobrini se da ne pobegnu. Šta si video? Kao što smo mislili, Širkan je zarobio mladunce. Bagira, kako se usuđuješ da ulaziš u moj posed? Šta tražiš ovde? Čuo sam da si kidnapovao dva vučija mladunca, Širkane. Bedan trik, čak i po tvojim merilima. Čoveči mladunac. Beži, Mogli, beži! Ostavi mladunce na miru, Širkane. Znam da želiš mene. Tako je, čovečije mladunče. Znao sam da ćeš doći da spasiš brata i sestru. To se zove porodica, Širkane. Porodice se drže zajedno. Možda, ali bojim se da ti svoju porodicu više nikada nećeš videti. Stani, ako napadneš njih, napao si i mene, Širkane. Aha, još jedan član porodice. Tobom ću se pozabaviti kasnije. Ne bih rekao, Širkane. Svi smo mi porodica i brinemo jedni o drugima. Vratit ću se.
Hvala ti, Mogli. Svi se ponosimo tobom. Ne bih uspeo bez Bagire. Naravno. Hvala i tebi, Bagira. O, nema na čem. Malo sam se zadržao. Izvinite što kasnim. Što? Nešto sam propustio? Šta je toliko smešno? A sve je trebalo biti vrlo jednostavno. Uloge tumačili Jelena Stojiljković, Tomaš Sarić, Milan Tubić, Milan Antonić i Marko Marković. Tonski snimatelj Radovan Raša Spasojević. Tonska obrada Dejan Pavlović. Dizajn zvuka Miloman Knežević. Produkcija Studio Studio.